Višedecenijski problem u vodosnabdevanju stanovništva Šidske opštine konačno će biti i rešen. Danas su zamenjene stare dotrajale cevi novim polijetilenskim većeg prečnika FI 500 mm u dužini od 1 km u pravcu od mesta izvorišta ispod autoputa prema Batrovcima. Opština Šid i IKP Vodovod za navedene radove izdvojili su 30 miliona dinara. Za nas je izuzetno bitna stvar, za javno komunalno preduzeće Vodovod i za opštinu Šid. Prvi put posle 30 godina mogu da kažem da smo uspešno uspeli. Niko pre nas nije se usudio da radi tako nešto. Najveća investicija u opštini Šid, 30 miliona iznosi kilometar cevovoda koji smo mi uspeli da zamenimo. Znači, izbacili smo PVC cevi koje su stalno pucale, koje su nam stalno pravile problem. Ljudima jako teško bilo kroz ovu šumu da uopšte dođu do mesta desi pucanje i te intervencije su trajale preko 12 sati. Znači, danas radimo spajanje novog cevovoda 1000 metara, znači od našeg izvorišta do autoputa. Nastavljamo dalje posle ovoga, konkurisat ćemo dalje, znači za drugu fazu cevovoda koji ide odavde, znači od autoputa do izlaza iz sela Batrovci, i s tim bi završili jednu veoma važnu deonicu, odnosno najtežu deonicu za naše ljude kad se desi pucanje cevi, gde oni, kažem, izgube preko 12 sati samo na tim popravkama. Ove cevi što sada stavljamo su polietilenske, prečnik je veći, nije više FI 400, to je FI 500. Sa završetkom rezervoara u Vašici, koji će biti možda u toku sledeće nedelje, danas su završeni električarski radovi na tom delu. Nadam se da ćemo uspeti da ublažimo taj hidraulički udar koji imamo zbog tih loših cevi i zbog svega toga, odnosno vazduha koji se nalazi u tim cevima, koje su izuzetno loše kvaliteta, i polako, deo po deo, zamenit ćemo kompletan cevovod da više nemamo tu više decenijski taj problem koji se vuče već 30 godina, da kažem. Zamenu cevi izvode radnici IKP Vodovod Šid, a podizvođač je Bulevar Kop iz Novog Sada. Kako nam je saopšteno, radovi se odvijaju prema planu i u predviđenom roku biće završeni, a vodosnabdevanje normalizovano.